U bit zoni su postavljene nove kante za smeće. 24 kante modernog dizajna montirane su i već su u upotrebi. Postavljanje ovih kanti je deo plana za sređivanje trgovačke zone. One su livene i u bit zoni su mišljenje da će njihova veličina doprineti sprečavanju da stanari i vlasnici lokala u njih bacaju svoje smeće, a ne u kontejnere. Postavljene su u delu bit zone, znači to je levi deo Vuka Karadžića od mosta na reci Kolubari do pošte. Tu je postavljena jedna količina. Ušli smo malo u dvorište gimnazije, tu smo po dve s početka onda, pošto tu smo ostavili još nekih sedam betonskih, samo dvorište Valjevske gimnazije, tu deca koriste njih za golove, za zonu, oni se časko premještaju. I nismo imali dovoljno, iskreno da vam kažem, i trebali smo da vidimo, vidjet ćemo, znači u sledećoj turi, sledeći put kad budemo radili. Postavili smo ih ispred Muselinovog konaka i u delu između Desankinog venca i gradske biblioteke, odnosno okružnog suda, sa jedne i sa druge strane. Izbacili smo sve one betonske, jer jednostavno mi od svog postojanja se trudimo da bi zona bude deo grada izvan proseka, tako da smo one betonske, što poneki nazivaju bojlerima, mi polako uklanjamo i iz naših dela ovde i pokušavamo da baš budemo izvan proseka. Videli ste da su one su livene, stubovi su liveni, ulošci su od lima, limeni, znači prefarbani, plastificirani, prefarbani. E sad, trebali bi da ubacujemo kese u njih i da se prazne sa kesama, međutim, sad trenutno nismo se još uvek dovolili sa vidrakom, jer tu su neke su još uvek probne. Znači, jednom delu vi sredili, možda ste primetili Vuka Karadžića, da nismo sklonili one stare betonske. Iz jednog prostog razloga što imamo veliki problem što naši sugrađani, da li iz svog neznanja ili lenjosti ili namere, često izbacuju kućno smeće u korpu koja nije predviđena za kućno smeće. Znači, tako da smo to ostavili malo u Vuka Karadžića, smo ostavili te betonske, mislim da ćemo u toku sledeće nedelje ćemo je skloniti, jer se pokazalo da stvarno nema potrebe za nje. Međutim, ovde imamo problema, sad dešava se da iz ove zgrade tu pored napreda, da odatle iznose kućno smeće, iznose smeće iz butika, što mislim da će komunalna policija vrlo brzo regulisati, jer zakon postoji o tome, i pri čemu svi ovde, znači bilo gde da pođete iz pešačke zone, vi imate kontenere, znači tamo imamo iz Zagozorila Dunav, imamo 10-11 kontenera, imamo kod Sata imamo 6-7 kontenera, kod Parka na Jadru imamo 6-7, jedan imamo dole, znači jednostavno vreme je da polako počne da se poštuju neka pravila i da se primenjuju neke odluke, znači koje postoje o čistoći u gradskom upravi. Đurđević je rekao da se nada da će doći do određenih promjena u navikama našeg naroda i da će se ove kante koristiti u skladu sa njihovom namenom. Takođe, mišljenja da se neće naći na meti vandala. Nijedna kuća, nijedan butik, nijedan kafić ne sme da baca u tu kantu za smeće. Svako iole ozbiljan ko se bavi bilo kojim biznisom ovde, treba da zna da je ta, mislim, vizualno vidi da ta kanta nije za njegovo smeće, znači ako ništa drugo. Postoji kontradiktornost između nas i vidraka, znači mi smo pričali, vidrak smatra da će sad baciti smeće pored njih, ali ja kažem, znači, hajde, nek bacaju smeće pored toga, ali tu su kamere. Znači, vi znate da smo sad ove kamere u Tešnjaru i ove nove kamere, 22 kamere, sve su spuštene u komunalnu policiju. Znači, snimak može se vratiti 7 dana unazad. Znači, imate identifikaciju, imate na svakom pristupu, imate jasan znak, smo postavili da je prostor pod video nadzorom, znači jednostavno imate sve pravne osnove, pravne regulative, čemu imate odluku lokalne uprave iz 80. neke godine, 90. godine, koja se sad odlično poklapa sa cenama, mislim, sa visinom kazne. Za pljuvanje vi imate odluku, znači koliko košta pljuvačka, koliko košta žvaka, papirić, znači van kante za prolaznik. E, znači, hajde sad lepo, još uvek, znači, ajde, poštujemo, tolerantni smo, ali vreme je da nam proradi svest više da normalno živimo u gradu i da se zna da ne možete vaše kućno smeće iz zgrade solitera da odnesete da stavite kantu koja je za prolaznik ili da stavite pored. Mislim, tolika kultura življenja treba da postoji u centru grada, makar ako ne dalje. Hajde odavde da se širimo dalje, znači, jednostavno da postoje neka pravila ponašanja. Džabe nama, što vidrak nama dva puta prazni te kante. Kad neko nađe u pola osam, kad su već prošli drugi krug pražnja kanti, spusti svoje kućno smeće. Nađe neki pas, oseti nešto od hrane iz kuće, normalno što je izneto, pocepa tu kesu, vetar, duna i naš grad je u haosu. I onda posle dođu Valjevo, kaže, ja Valjevo prljavo. Nije, Valjevo nije prljavo.
Vidak dobro održa, radi svoj posao. Mi smo malo nezgodni, mi radimo na tome da ga prljamo, jer ne poštujemo neka pravila života, makar u centru grada, ja kažem, ako ne možemo dalje, hajde ovo da nam bude pelcet pa idemo dalje. Stare betonske kante Vidrag će srediti i postaviti ih u delovima grada gde nedostaju ulične za odlaganje smeća. Vrednost kupovine i montaže novih kanti je oko 300.000 dinara.